zadovoljni konačnim ishodom spota. Kako ne, i ne samo video spota, već i ovom pesmom. Disco i funk će obeležiti ovo leto. Jako radosna pesma, pesma koja poziva na veselje, na radost, na ljubav. Prosto ne da ti mira kad čuješ ovu pesmu, da sediš na jednom mestu. Divni poklon od Olivera Mandića, stvarno ću večno biti zahvalan na ovoj kompoziciji. I mislim da je velika ekipa radila na ovom videospotu i da im svima dugujem jedno veliko, veliko i zajedničko hvala. Mislim da ovo je jedna od najboljih pesama koje sam do sada snimio i jedan od najboljih, ako ne i najličnijih tekstova koje je Boban Janković, divni tekstopisac, napisao. Prosto kao da sam ja pisao tekst o svom životu i onome što sam ja i ko sam ja. Stvarno sam veoma zadovoljen ovom pesmom. Novu pesmu sam imala priliku da čujem u finalu show programa Ples sa zvezdama, i to na probi. I mislim da je pravi onako letnji hit i da je skroz nekako u Aleksinu fazonu i on je onako pun energije. Dao je sve od sebe i to vrlo vredno je radio u toku samog show programa. Tako da sam baš srećena zbog njega i negde sam ponosna što je za 3 meseca napravio onako veliku promenu u svojoj karijeri i onako mnogo stepenika više nego do sada. Kako vam se dopada nova pesma Aleksi Jelić? Sjajne, meni se baš jako dopala. Od Aleksa se to očekivalo, on je zaista multitalentovan. Mene je Aleksa iskreno oduševio u ulozi voditelja. Pošto sam znala kako peva i kako igra i kako imitira, ali kada sam ga videla kao voditelja, no, ostala sam bez teksta. Da li se privatno družite? Pa viđamo se često, da, znamo se već dugo, mogu reći, tako da zadovoljstvo mi je da podržim Aleksu večeras, naravno i uvek, on je uvek tu kada meni treba podrška. Kako ti se dopada novi spot Aleksi Jelića? Odličan je, sada sam ga prvi put videla, pesmu sam čula ranije i sviđa mi se što, eto, postoje neke izvođači kojima je bitno i taj neki vizualni identitet i što postoje neka koreografija, tako da mi se baš dopada. On se oprobao u nekoliko uloga kao glumac, voditelj, pevač, naravno, da. Baletan, u čemu ti njega najviše vidiš, šta misliš da mu najviše leži? Da, baš sam ga pitala posljednji put kad smo se videli da li postoji stvar koju on ne ume da radi. Sjajan je i kao plesač i kao pevač i kao voditelj, apsolutno sve mu leži, ali ja mu nekako želim da najviše ima uspeha kao pevač.